Ljudi, šta je se radim zbog snimanja? Wow! Dobar dan, dobrodošli na Hot Wheels kanal. Ja sam Maja, a danas se bavim automobilom za koji smo smatrali da do 2022. nema naslednika kada mu se naslednik i pojavio, a to je Gran Turismo 2. Ovaj auto se proizvodi u tri izvedbe. Modena, Trofeo, pa Folgore. Nas Folgore ne zanima toliko jer i on, da kažemo, ima električan motor, a ovo ovde nam je savršen. Ovaj auto ima 558 konjskih snaga, ako ga uporedimo s njegovim bratom Folgorem koji ima 765 konjskih snaga, mi ćemo se zadovoljiti s ovim jer je sasvim savršen. A sada kad smo već kod konjskih snaga i modela, da vidimo kako izgleda motor. Ono što mogu zaključiti da je hauba ogromna, a motor dosta uvučen u kabinu. Ovo je 3.0 motor, nije V8 kao svi njegovi prethodnici, u pitanju je V6, ima skoro 560 konjskih snaga i 660 Nm. Ajde da vidimo kako ide ovaj auto u launch kontrolu. Moramo prvo da ga prebacimo u Corsa mode. Držimo levom nogom kočicu, držimo desnu ovu papučicu dugo. Pustimo je, kliknemo start. I... Zalepilo je za sedište. Wow. Bravo. On nije proklizao nimalo. Oma, sam spremna, si lud, bre. Ja ne mogu ovde doći. Jako me strah. Ljudi, šta ja sve radim zbog snimanja? Znači, hvala Bogu na mojih 50 kila i 170 visine. 172 ili 3. 180, ajde. Ne. E. A da ovo ne bude samo u filmu, ja ću sad izaći iz ovog jepeka. A ovaj intro smo napravili ovakav, zato što smo videli, pronašli jednu zanimljivost, a to je ovaj nacrtani, to jest ovaj crtež koji ovdje pokazuje u slučaju bekstva ili neke hitnoće ili hitnog slučaja otvoriti ovdje, gepek se otvara i ovaj čovječuljak trči iz gepeka ovog Maseratija. Ono što mogu da kažem zanimljivo i poučno u gepeku jeste da je 310 litara njegova zapremina i da je ovo prvi Maserati koji ima električan gepek, nije mehanički. A sada da pređemo na neke lepše stvari. Hajde da pređemo na još lepši deo. Tu su 4 auspuha koje su naravno prava, nisu plastična jer to Italijani prave. Tu je ovaj prelepi difuzor. I naravno, karbon da nas podsjeti da je ovo auto premium klase. A to kako se čuje i kakav zvuk proizvodi ovaj auto, idemo sada da upalimo i da vam malo dočaram. Postoji duboko ukorenjen razlog zašto su ličnosti poput Lionela Messija, Bradleya Coopera i Rockya Balboa odabrali Maserati kao svoj izbor. Zanimljiva priča o petorici braća Maserati, Alferiju, Bindu, Karlu, Eturu i Ernestu, predstavlja koren Maseratijeve istorije. Rođeni i odrasli u Bolonji, Italija, svi su bili izuzetno daroviti mehaničari sa strašću prema trkama. Karlo, najstariji među njima, postavio je temelje brenda, zaljubljen u dizajn jednocilindričnih motora, dok je radio kao test vozač za Fiat i Asada Freschini. Nažalost, njegov život je prerano okončan 1910. godine, ali je njegovu ulogu preuzeo srednji brat Alfieri. Period Prvog svjetskog rata privremeno je prekinuo rad braće jer su se dva starija brata regrutovala, dok je najmlađi Ernesto vodio radionicu u Bolonji. Nakon rata, Alfieri i Ettore ponovo su se sastali sa Ernestom, preselivši radionicu u veće prostorije. Tu su počeli graditi svoje nasljeđe, sastavljajući trkačke automobile i koristeći postojeće i modifikovane modele. Uz povremene filmske uloge, koje su Maserati modeli imali u filmovima poput Rocky 3
i zona mrtvih, brend je postao simbol luksuza i bogatstva. Prvi automobil koji je Maserati proizveo nakon Drugog svjetskog rata bio je model A6. Bio je dostupan u kupe i Spider varijanti. Maserati 3500 GT predstavljen je 1957. godine. Označio je prvi put kada je Maserati masovno proizvodio luksuzne GT automobile. Pokreće ga V6 motor. U kasnijih 1960. Maserati uspostavio novu saradnju s Giorgetto Giugiaro, jednim od najuticajnijih automobilskih dizajnera modernog doba. 1967. godine je lansiran model Ghibli, sportski automobil s 8 cilindara, dramatičnim linijama, elegantnim nosom oblikovanim kao ajkulski rep i izlaznim farovima. Imenovan je po egipatskoj pustinji Stormwind. Ghibli je prvobitno koncipiran kao ograničena serija od 100 primjeraka, ali je postao izuzetno popularan među trkačima i ljubiteljima automobila. Maserati Campsin, predstavljen 1974. godine. Opremljen je V8 motorom i nosio je prepoznatljiv dizajn koji potiče iz čuvenog studija Bertone. Proizvedeno je svega 435 primjeraka na celom svetu. Nakon dugog rivalstva s Ferrarijem, Maserati je neočekivano postao deo Fiata, označavajući kraj više od 40 godina konkurencije. Ovaj novi početak obeležen je modelom 3200 GT 1998. godine, čime se Maserati vratio na američko tržište 2001. godine nakon 12-godišnje pauze. Maserati Gran Turismo, predstavljen je 2007. godine, naslednik Maseratijeve linije Gran Ture automobila. Dostupan u kupe, Gran Cabrio, to jest Cabrio varijanti, Gran Turismo je postao ikonom Maseratijevog nasljeđa. I tamo kad smo pomislili da 2019. se završava i proizvodnja Gran Turisma i da neće biti naslednika, 2022. dolazi naslednik pod imenom Gran Turismo 2. Odmah ćemo da stavimo na Corsa mode i da vidimo šta se čuje. Odlično se čuje. Auto je baš onako kako su ga opisivali. Vrlo bučan. E, ne brinite, ostavit ćemo auto da se ohladi. Nećemo ga gasiti ovako posle ovog turiranja. Ajmo sad da ne zaboravimo samo da kažemo ove dve zanimljivosti ovde. To je jedna kamera koja se nalazi na anteni na krovu i druga kamera koja se nalazi ovde. Zbog bolje vidljivosti i preglednosti, ova kamera pruža vidljivost vozaču na unutrašnjem srednjem retrovizoru, a ova kamera je ona standardna koja služi kada ste u parkingu, to jest parkirate ili idete u rikvrc. Kao što znamo, već poznati trozubac Maseratija je njemu zaštitni znak, a jedna zanimljivost jesu ove dve crvene crtice koje označavaju da je u pitanju najjača verzija, a to je ovaj trofeo model. Ajmo sad na brave koje se nalaze ovde i one su u ravni vrata i sakrivene su, što je jako zanimljivo, tako da pri otvaranju vi morate da ih obuhvatite ovako i otvorite vrat. Škrge koje se nalaze ovde takozvane, isto zaštitni znak naravno ovog auta i trofeo da nas još jednom podsjeti koji je model u pitanju sa ovim crvenim linijama, to jest oivičen u crvenoj boji. Ajmo sad da pređemo na njegov prednji deo. Odmah vidimo karbon koji se nalazi sa leve i desne strane lipa, a onda odmah nakon toga vidimo i ovaj ogroman grill, čuveni Maseratijev, koji je ostao u njegovoj prethodnoj veličini, jel te? I imamo ovde ovaj ogroman znak, iza njega se nalaze senzori i radar, baš ovde, i možemo da kažemo da je ovde jedan veliki prostor između ovog dela i ovog ovde, čisto da onako nadopuni ovaj utisak celokupnog ovog grila koji se ovde nalazi. Ajmo sad da vidimo kakve su to razlike između prethodnog modela Maseratija i ovog sada ovde. Glavna i najupadljivija razlika kada ga pogledate ovako između prethodnog modela i ovog jesu ovi farovi. Ovdje su vertikalni, a na prošlom modelu su bili horizontalni. Ovo može da izgleda još savršenije od onog prethodnog modela. Grill je, kao što smo rekli, isti i nepromenjen. Jedino što se znak ovako sada malo više vidi upadljiviji je. A idemo sada na ovaj zadnji deo. Dužina je skoro 5 metara, što je približno dužini nove BMW 7-ice, što je fascinantno. Osjeća se kao da ima čitava 2 metra, tako leti, tako dobro ide.
A ono kada dođemo kod ovog njegovog divnog zadnjeg dela jeste da stvaram utisak da nije mnogo promenjen. Jedino ova štop sveta, to je stvarovi, su malo ovde izuženiji i izgledaju lepše. Sve drugo je, da kažemo, manje više zadržano i stvara se utisak da zaista Maserati želi da ostavi pečat koji je imao kod svih prethodnih modela i da ostane dosledan izgledima onih svih modela pre toga. Tako da je ovo jedan lep upakovan auto koji vam pruža sve, a najviše brzine. Konačno u autu, konačno da vidimo kako ovaj auto ide po ovim našim krivinama. Naravno da smo u Corsa modu. Ovo je, nemam ni vremena da pričam koliko sam zauzeta vožnjom, ali ovo je strava. Meni je ovaj auto do sada najjači utisak ostavio u ovim krivinama. Odličan odgovor. I kočnice, i gasa, i moram da kažem da menjač uopšte ne štedi. Obrta idu u 6-7 hiljada crveno. Tako da maksimalno je iskorišena njegova snaga. Sve vreme smo u drugoj, pošto nam krivina za krivinom. Ali ovo je odlično. Niža. Bravo. Vreme nas je baš poslužilo, suvo je i odlično za malo sportske vožnje danas. Samo u sebi iznenađujem svoje vozačke sposobnosti, šalim se. Ali zaista, ovaj auto je opravdao sva moja očekivanja. Ali zvuk je fascinantan. I zvuk, i startnost, i to kako je on upravljiv. Sa čitave skoro 2 tone. Mislim da se Maserati vraća stari sjaj. Sve ono što je prevažio sada je ponovo došlo na velika vrata. Iako je u pitanju ZF 8-stepeni menjač, ovde motor uopšte ne štedi, tako da kad god šaltam ili idem u nižu, to jest višu brzinu, on ide u crveno i to je nešto što verujem da iskorišćava maksimalne performanse ovog motora. Evo nas u ovom prelepom interijeru. Prvo što primetim kada sednem, jeste crna koža svuda, žuti konac koji se prožima počeši od vrata ka ovoj kontrolnoj tabli i ide dalje na ovu glavnu ovde komandu i na sedišta. Volan je takođe odličan, mali, zgodan je za upravljanje pri onim brzim vožnjama koje svi volimo. Šifterice su, nalaze se ovde i one su fiksirane. Iako su velike, što je dodatni plus, jer se u toku vožnje jako lako čovjek snađe, promeni brzinu, smanji ili poveća. Imamo 2 ova točkića, jedan je za paljenje, to je startovanje motora, drugi je za promene modova vožnje, što je isto odlično što su ovde iako su zgodni. Ajmo sada na vrata. Tu je ponovo, da pomenemo, žuti ovaj stitching. Imamo dugme za otvaranje vrata, koje je ovde i ono je postavljeno vrlo lako da se vrata otvore kada se pritisne, a u slučaju neke nesreće, ne daj Bože, ili nestanka struje akumulatora, imamo ovde za fizičko otvaranje ovaj ovde deo, imamo ovde šupljinu za odlaganje stvari i vraćamo se na infotainment unutra.
Prelazimo na infotainment. Najčudnije u svemu ovome jeste što se ovde nalazi specijalan ekran gde možete da podešavate samo klimu i paljenje svetala koje je takođe na touch, što je meni jako čudno i neobično, što sam ja navikla da fizički negde pritisnem dugme ili okrenem i tako znam da sam fizički upalila to svetlo. Sledeća stvar jeste ovaj infotainment koji se nalazi ovde. Imamo navigaciju, imamo 4 dugmeta koja su zamenila menjač, parking, reverse, neutral, drive ili ti manual mod, to jest šaltanje. Sledeće je da ovaj čitav ekran je odličan i jako pregledan. Njega deli sve što se tiče infotainmenta za čitav auto, od medije, kontrole, settingsa, aplikacija koje vi instalirate, Bluetootha i svega ostalog. Ovaj sat ne oponaša samo fizički sat koji se tu nalazi, već vam pokazuje u kom ste modu vožnje, kakav je vaš trenutni raspon gasa, kada, da li ste jako ukočili ili niste, tako da veliki plus za Maserati da je dodao ovako lep detalj koji se nalazi upravo ovde i jako je upadljiv. E, videli smo da mnogi komentarišu da pozadi nema mesta, ali ja mislim da ja nemam taj problem. I da ja sasvim solidno mogu ovde da se smestim i stanem. Auto ima, to je sedište, ima i ova automatska pomeranja i vraćanja. I sada kada se sedište vrati u ono koje je vozač postavio, ja imam sasvim solidno mesta i mislim da je ovo skroz okej. Za neka duža putovanja, ne. Ali za neka lokalna, itekako da. Dodatno, ono što mu daje onaj dašak, da kažemo, sportskog, jeste što ovaj auto nema okvir, tako da smo još brži sa tim. Šalila sam se što se tiče modova vožnje, postoje 4 moda. Imamo Comfort, koji naravno koristimo za pogradu, GT, Sport i Corsa u kojem smo sada i koji je savršen za ove oštre i velike krivine. Naravno, tu nam je ovaj naš satić omiljeni o kojem smo pričali. Imamo ovde sve njegove funkcije upravo na ovom ekranu, to jest na infotainmentu. Namestili smo da vidimo gde se kreće sada, gde je trenutno GS sila. I ono što je zanimljivo jeste da sve to može da se prati u toku vožnje na ovom satiću. Ono što je odlično, to su ove šifterice koje sada upravo koristim aktivno. I super stvar je što su one fiksirane, ne idu zajedno sa volanom, nego u svakom momentu možete da ih pronađete i da se snađete što se tiče downshifta ili upper shifta i to je odlična stvar, zato što je Maserati totalno drugačiji od drugih sportskih automobila. A nerealno mi je da auto koji ima skoro 2 tone i dugačak je skoro 5 metara, leži ovako u krivini. Mogu da kažem da je savršen i vozi se kao bilo koji manji sportski auto koji je zaista predviđen za neke samo sportske vožnje. Ovaj auto lepi za sedište kako ide. Lepi, bukvalno. Wow. Ali ja naravno ne pesem da se smijem, tačno znam sebe u kameri kako izgledam. Ovo je strašno. Fascinantno mi je koliko je menjač agresivan i koliko cima u toku menjanja. Ovo je neverovatno. I kako se čuje ovaj zvuk. Ovaj zvuk. Mislim da mi je to najlepše na ovom autu. Da ne govorim o tome kako leti. Ja ne osjećam ove bukvalno 2 tone. To je tonu i 850, ja mislim. Ne osjećam. Savršen zvuk. A ovaj auto toliko dobro prenosi snagu i toliko je stabilan. Tako da i onaj ko nije toliko vičan za volanom može da ga vozi. Što je zaista, verujem, veliki plus. Sada dok vozim primećujem jednu bitnu stvar, a to je da infotainment u ovom autu, u ovoj seriji, konačno je u korak sa vremenom i konačno izgleda baš onako kako treba, prelepo. I mogu da kažem da je to jedna od bitnih razlika što se tiče prethodnih serija Maserati Gran Turismo. Ovde je ono nešto na što čovek prvo obrati pažnju, pogotovo mi velike estete, to je ovaj ogroman ekran koji verujem da će biti u koraku s vremenom sigurno i narednih par godina, ako ne skoro i deceniju. Da ne preterujemo, ali veliki plus. S obzirom na to da žene vole lepe automobile, estetski, i da ne obraćaju toliko pažnju na to kakve su njegove performanse, jačinu motora i još neke druge bitne stvari,
mogu da kažem da će se ovo svakoj dami dopasti, jer on ne izgleda samo dobro, već ide dobro. Plus, ne mora ta osoba, to je dama koja sedi iza volana, da ima nešto previše velikog iskustva sa sportskim automobilima, van mojih očekivanja. Ja sam očekivala da je auto jako dobar, ali da je ovako startan, sa ovolikom težinom, to nisam očekivala. Njegov kvalitet enterijera, eksterijera, sve ono što dobijate kada ovaj auto kupite i posjedujete, svo ono, da kažemo, nasađe, heritage, kako bi se reklo, od pre i ovo sada, ipak on Maserati ima jednu lepu istoriju koju sam vam ispričala na početku ovog videa. Znam da nije predviđeno da mi govore da to ne treba da radim, jer imamo puno ozvučenja u autu, ali ja sam morala da spustim malo samo staklo i samo malo da čujem ovaj auto. Šta se čuje kada se vozi žustro? Savršeno. To je to. To je to. Kako odgovaramo? Idemo u crveno non stop. To je to. Simfonija, muzika, bukvalno. Naježila sam se, evo možete da vidite, sad nemam rukave, ali ovo je strava. Bravo, za Maserati inženjere. Videli ste kako ovaj auto ide od 0 do 100 za 3,5 sekunda, savršenstvo bez mane. To da li on vredi 220.000 evra, procenite sami. Moje skromno mišljenje je da vredi itekako. Njegova veličina, snaga, težina odgovara kao da je neki prosečan sportski auto u onim prosečnim dimenzijama. Auto je savršen i za gradsku vožnju, i za putovanja, i za neke sportske izlete. Nemam reči. Lepe utiske nosim sa ovog snimanja. Ovo je bilo nešto drugačije, neočekivano, opravdalo je sva moja očekivanja, čak je otišlo i iznad njih. A od vas želim da lajkujete, subscribe-ujete, komentarišete, pretplatite se zapravo na ovaj kanal. Puno vas pozdravljam, vidimo se u sledećoj emisiji. Ćao!